Odiš li tu negdje da... Ajde, čuti. Neki egzibicionizam. Još, to, što mi diraš, prosim, si dezinfikovala ruke? Jesam, malo. Da, ja ne volim te stvari da mi se rade. E, ima, vidiš, ima Batman maska, to bi mogao da kupim. Batman. Ja volim ovog Anonymous. Ti njega staviš, sveću Batman, ili ti ga metnem? Metnem. Ja volim kako ti mirišiš. Naravno, kad sam se okupao. Ne. Volim kad tako jedeš i kad te pomirišem i kad ti mirišu brci na hranu. A ti voliš miris hrane, u stvari. Da. A nije, volim tvoj miris, generalno. Ali ono što ja mislim da jeste. Da. A, da. Za vezivanje, za pičkaranje. Jeste. A, red. Bono. Ne vidiš. Bandaž set, jebate. Bandaž set. Matice, pa ovo je... a šta je ovo ovde? Red leopard? Ne znam, neki pojas za najjačeg jebača sveta. Samo sexy toys. Ali ovo, vidi ove što imaju svašta ovde da se kupu, čovječ. Šta ovo istane? Kako ti zapali? Ovo da ga isto penetracije nek, ne? Pocket games, super. Ima lepe stvari. Aj, pozovemo ovde lifti. Aj, samo dobi ovde. Evo, možemo ovde pozovemo. Znaš kako te voli? Ne tebe. Ja najviše volim tebe. To su samo tvoje reči. Možeš da dokažeš to. Ako seraš. Ozmijem ti kaže, stavi masku, da nema više tu. Stalno kenjiš. Ako želiš da se ljubimo dok imaš taj karmin, stavi masku. Dobro, ali treba da skinem karmin. Hoćeš da skinem karmin da bismo mogli da se ljubimo, šta? Može. Stvarno? Aj, povuci me za prste. Mrš. Uradit ću to bez toga. Znam da hoćeš prestaviti. Povuci me ti. A nemaš noge baš dobre. Nisto ni lepo. Što su noge kraće, to je dupe slađe. Ja verujem. Nego, da li znaš zašto... Mogu ja tebi nešto kažem? Ja tebi sve verujem što ti pričaš, što najgore od sve. Pa dobro, ja govorim svoj ono subjektivni, kako ti kažem, ukus. A da, šta sam teo ti kažem, stvar bit. Šta sam shvatio? Znaš zašto su ovi telefoni, ovi iPhone-ovi i to sve ovaj, malo vodootporni, ono, na kapljice i to. Jedva čekam da čujem. Zato što ljudi ovaj, mnogo često koriste telefone u tuš kabini i u kad. Ali znaš u kom smislu? U kom smislu? Pa tipa idu na phone hub i onda kada uđe s telefonom u mesto gde je vlaga, gde je para ja, i to, te pitam. Onda on ne crkne, razumiješ, on čovjek može komotno ga koristiti. Ono, telefon i ruke i sve. Gde zveraš sada, samo me to zanima. A nešto mi je pogledala ova devojka ovaj, koja je rekao da uzvratim pozdrav. A možda si poznat. Ja nisam poznat, meni je poznata supruga. Ja sam sadašnji suprug poznate supruge. Evo te, znaš priču, brate, ti ispričaj mi to. Ostavi čoveka na miru. Bio, ćao, si dobar. Ne pričaš nama? Ej, jebi ga. Ček, ne mogu volko, jebi ga. Evo, ako ću. E, sviraš nešto, ne? Samo mašiš. Ostavi čoveka na miru, ajde. Viš kakve su žene, brate, samo nešto kenjaju, ja, jel? Ja ne verujem. Nikad se ženiš, brate. Nikad, imam transfer blama, ja Radomire. Jednom i viš tad poslije. Ćao, ljubi, brate. Sve to malo, taj egzibicionizam na način. Ja sam čak upoznala u jednom trenutku jednu, ovaj, gospođu. Gospođicu, tačnije. Korpulentni gospod. Da, korpulentni, ozbilja. I prelepu. Ono, joj, to je domino. Prelepa da, koja se bavi, koja je domina. Full priča. I radi na polju. Mislim, u Nemačkoj radi... Van kuće. Radi u Nemačkoj.
u nekom kuplerari, mislim, puf, ne znam kako to ni da nazovem. Pa puf je pravo. I bavi se... Seksualna radnica. Kako? Da, eto, neka bude seksualna radnica. Ovaj, i ona je domino dama. I... Seksualni radnik. I jasno, meni to bilo zabavno da slušam. Zabavno mi je, mislim, zabavno mi je u nekom, kako bih rekla, socijalnom, kako, da nešto novo naučim, da upoznam neke ljude koji imaju neke potpuno druge sklonosti. To je sve okej. Okay. Ali sam bilo u fazonu, ne razumem, mislim, šta tebi predstavlja kao zadovoljstvo ti nekoga šutneš sad u skrotum svom snagom da ga, ono... To je plaćeno, šta će? Pa da, plaćena je sjajno za to. I to je plaćena više nego ove seksualne radnice koje pružaju samo... Seksualne radnice? Seksualne. Kako je to dobro seksualne radnice? To je genijalno. Ta vrsta tabua je meni vrlo zanimljiva. Jesi ikad tako izvozio devojke u parkiće i to? E, jesam kada mi nije gajba slobodna. Ako brat nešto, pa ako je nešto priveo i zauzeo oba kreveta, pošto on voli na jednog malo, pa na drugi, pa znaš. I onda ja šta ću? A kad sam se zabavljala sa Sinišom, mislim da nema klupe na koje se nismo ljubili ovde na Trgovinama. Da ne kažem na trcalište. Ne, jebo. Sram te bilo. Kakav Siniša sad, brate? Kako ja sad tu čujem neka imena nova, jebo? Nemoj to da mi govori. Izvini, zaborila sam da si ti prvi muškarac u životu i da jedini. Nikad nisam imala frajera pre tebe. Današnje vreme momka normalnog i devojku naći je toliko teško kao klupu u parku. Što me prekidaš, imao sam brečeće monolog. Nije glup, eno tamo klupica. Ne može se kaže jako je glup, može se kaže veoma je glupo, izuzetno je glup. Tako je, bravo. Veoma si glup. Veoma ti je glup monolog. Ja glup. Slušaj me. Čitala sam na netu neku foru kao... Ti ideš na internet? Da. Bravo. Dva ortaka pričaju. I kao njih dvojica su drugari, ali je ovaj jedan drugome oteo ribu, kao i sad više nisu drugari. I ovaj koji je prvi bio sa tom ribom, njemu piše kao na engleskom u fazonu kao "And how do you like her pussy after me?" Kao, kako ti se njena pizza sviđa posle mene? A ovaj mu napisao posle 2 cm ko nova. Tako da, Raki... Ne razumem. Ne razumeš. Aj, objasni mi sad šta je to značilo. Hoću prevod vica, hoću sada... analizu. Ajde, ne se, kao nisi razumio. Ja ukršim na klub, gotovo. E, dobro. Ajmo dalje. Da li bi mogli snimiti takav spot? Šta? Gde si domino dama i tučeš ih samo. Apsolutno da. Nađemo neke jadnike, ono... Ali ono kao iz onih filmova, one napaćene perverznjake, razumeš? Znaš koliko ima muškaraca koji uopšte ne izgledaju kao napaćeni perverznjaci i obožavaju da ih žene malo... Onda brutalne frajere tučeš, ali možeš da uđeš i kod nekog koji je cringe, ono, blam te kako izgleda. I da ga odvališ. Znaš, onako kadar, lako se vide njegov kolena i tvoja noga kao, i kao ideš pre tome i rez. I sledeći je ono, znači, ludnica, bude komedija. Smorio nam se kamerom. Gospodine kamerone, ste se smorili? Šta misliš da se od korone povećao ili spustio natalitet, ali realno? Znači, ljudi više ili manje krešu sad kad imaju prilike? Da zna, dok sam imao koronu, brate, karao sam više puta. Nego kad je nema. Ja se izvinjavam. Gledaocima zbog prostaknuta Radomirovog, ali ga podstiče ovaj mamlaz ovde. Nije mi ometala erekcija. Čekaj, sam ti kažem. Da li stvarno pristaješ na sve što ti Mića kaže da treba da kažeš? Ali na kraju nećemo to smontirati. Ma, oćemo. E, sad ovo oćemo. Sad ovo montiraš. Konjino jedno. Sve o svemu, zabavlja me. Zabavlja me sve što je uvrnuto, ali na način da o tome slušam i da pričam o tome i da saznajem nešto novo. Ali a ne da nisam, proživljavaš zaista. Da, nisam uopšte. Ja sam stvarno konzervativna u stvari. Koji ti je najčešći i najuspešniji start bio za ribe koje si imao? Ajde, to me živo zanim. Čekajte se, setim, ali vrlo je zanimljivo pitanje, majkinu. Ajde, kako si ih najčešće muvo i smuvo? To me zanima, šta ti je najbolje prolazilo? Sećam se, tamo pre nego što se s tobom smuvati. Dobro. Par meseci pre nego što tebe upoznati, u stvari. Dobro. Ja na nekoj svirci sviram ja i sad neka riba gleda u mene, znaš, ako potpuno čudno. Jer šta radi ova na ovoj svirci, ova ne izgleda kao publika za ovu muziku jebate. Dobro, šta je izgledala kao... Pa ono, rokerski malo naš. Svirao sam onaj krmećariju neko jebiga. I, ja pa svirke njoj priđem, znaš, još dovla meni kao kaže, uoj, do jaja, kao, vrate, znaš. I ja priđem i tu se nešto upoznamo, pričamo i ja im kažem, šta ti radiš ovde, kao? Kaže meni, pa isto što i ti, kao. Znaš, kao izgubljeni slučaj. I mi se tu razmijemo brojeve telefona, bla, bla, nešto se pričali i čujemo se posle par dana da izađemo, da se vidimo, znaš. Dobro.
ja ono, u nadi da će biti nekog seksa, jebi ga, lepo se sve ja sredim. I odemo mi, pošto nisimo baš nešto mnogo para, da ćemo, idemo na klupu kod mosta Duge tamo u Novom Sadu, da gledamo malo na most, ovo ono, i seli na klupu ovako jedno pred drugog. A ono u nekom modu bilo, ne znam, jebote, kao da je progutala ekser. I u kaže, pa bluda bilo onako, jebote, baš je bilo ono što... Jo, rekao, jebote, šta taj alkohol na svirkama radi, misliš da je neko normalno stvari, on još luđi u pičku. I, šta kaže, se deraš? I kaže ona na klupi ovako, me, ovako sedi, i ja gledam, ona kaže mi, jo, što bi se sad tukla, brate, kao. I rekao, šta bi radila? Kaže, kako bi sad nekog nabula ovo, ono. I rekao, jaj, i ovako gleda, ti, dej, bre, ona mala, razmišlja. Ovako kao ja, da, kada. Ti vedi, vedi, zjave. Šta vedi ti mene? Rekao mi, ajde udari mi šamar, ako smiješ, ajde. Ja sam rekao, ajde udari šamar, ako smiješ, ona, bam, kad mi je pukla, brate, uvo. Meni je pištalo uvo, jedno dva minuta, rekao mi, je, potežio ti spavio. Zajebavaš da ti šopila šamarčin? Kako, kako mi šopila šljagu, zatvorila mi uvo sa... Ja sam ovaj... govorila da su te novosađenki lude ribe. Ne znam, jebate, izgleda, izgleda je to sada, mislim, ne sada, u proteklom periodu kod omlade, možda je to moderno, to se tuku, jebate, to, znaš. Kako misliš da se tuku? Da se jebu i da se tuku, otkud znam. A to kao rough sex, kao? To da, ono kao, znaš, ono... Bože me, ti sačuj i sakloni. Ja volim da je lepo, ljubav. Pa ja volim da je lepo. Hoćeš da me udariš? Molim? Evo mislim, svašta mogu to da je tako vidim, smešno je. Pa neću zabavno. Da se smejem dok imam seks, hoću da mi bude dobro, radim to zaradi svog zadovoljstva. Ne, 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 govorim, realno ste pričamo o imaginaciji, valjda možemo da maštamo. Te fore kao snimam se pa kao onda glumim za kameru, brate, ne radim to zbog kamere, niti zbog bilo čega da im kako to izgleda, nego da bi meni bilo dobro. Da bi došla do vrhunca, čao, aj, no, lako noći, doviđenje, prijetno. Evo me maltretiraš, tu sad se ja slikam, snimam. Zauzimo kadar. Da. E, jesi ti sisa tip frajera ili guzica tip frajera? Dupe i sisa. Dupe, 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 sise. Sećaš tog bedna? Čekaj, čekaj, čekaj. Dupe i sise. Čekaj, ali jesi... Dupe i sise. Dupe, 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 sise. Znači, ne, ti jedno i drugo mora da ima. Pa mora, mora da bude sve. Ha, ha. Kao ono... I plus da stopala nisu kopita, je li tako? Da, mora, male stopala budu. Kratke nogice. Rekla ti je... Jedna moja drugarica da prestaneš da hejtuješ u ovom našem realityu da žene sa velikim stopalima i velika stopala mogu da budu lepe. Ja se stvarno divim tome, kao da bi se desila ta neka, jel, to, kao ti treba pripremiš se nešto, pa onda to sama ta svrha više nije spontana, mislim, nema... Ja mislim što nekoga laži priprema, ali to je sad druga tema. E pa dobro, da, okej. Pa... te oprema, kamere, ovo. Da, on se loži na opremu, ne loži se on na očekivanje što će se desiti, nego na... Da ćemo to dobro snimati, kako će to izgleda. Sećemo kad. Zaista. Da, pa far out. Far in. Budalo. Eto, s kim ja živim, mislim, zato je meni zabavno s njim. To se nikad neće dogoditi. Može samo sam. Ali da, može da mašta. No, neka mašta, nemam ništa protiv. Kada vidiš ženu neku, bilo gde, šta je to što te najviše privuče kad ih vidiš? Šta ti je to ono neodoljivo kad vidiš ženu neku? Šta prvo skeniraš? I šta ti je odbojno da ne mo... Ono, u fazonu si da je najbolja riba na svetu? Higijena je najodbojnija ako nije... Pa dobro, to moraš da priđeš blizu i da... Pa čekaj. Da bi me privuklo, privuče me neka energija, nešto. Osetim neki vibe, osetim. To je nešto nevidljivo. Ne, prestani mi pričaš te priče, ono, ja, za malo... Dobro, ajde se sad ponašaj kao... Brate, ja da sam... Evo ovako, ja da sam muškarac... Što vičeš, Bog te mazo, ogluveo sam. Čekaj, ja da sam muškarac... Da? Pa ne znam da li bi neka prošla pored mene, da ga ja ne... A dobro, ti bi bila ono svašta... Ja bi bila jeziva da sam muškarac. Da, ti skrnavac, jer skrndelj. Molim, bi najebo, 100%. Da sam ja muškarac, ali srećom sam žena. Ti bi muškarci gađala, šta? 100%. Ja bih bila ko Freddie Mercury, čoveč. No, nemoj baš tako. Što? Freddie Mercury je volao sve. Umro cide, jebi. Pa dobro, ne znam. Pa dobro, lepo, šta sad? Ali se naživeo čovjek. Probao je sve što je želeo da proba. Nek se loži da će to nekako... Možemo da napravimo preko pantalona samo kao... Preko pantalonama? Da. Ne. Imali smo seks, kao... Kako ste imali seks? Ma preko pantalona. To se računalo u moje vreme. Majke mi, pa i moje vreme sa 15 godina, ako imaš neku ribam seks preko pantalona, pa ti si bre car čoveče, bre, preko pantalona, bre, smršiš dva puta, bre.
Sad ovom reklici odmah, protiv što ima nas sedmorica, osmorica, njih devet. Šta je to? Pa to, bre, to je kao futbalska utakmica. Ne, ajde te, ovaj, momčiće još i mogu da razumem, to je kao neko sportsko takmičenje, pa mere, pa odmeravaju, ali ne razumem tu mučenicu koja, na kojoj se neko iživljava tu, pa posle snima. A, ona misle da je to cool, je, pa to ja je fleksuje. Ja imam problem, ja imam jeziv problem, recimo, par puta tako pošalju ti neki drugari, prijatelji, te neke klipove koje su... Ja imam takav transfer blama i imam stid. Ja se stidim za to. Pitam se, ima neka, nešto, neki dečko nešto trti, neku siroticu u nekoj prirodi i ona viče, nemoj snimat, nemoj, ostavi. Pritom, ni to ona uživa. Ona je tu kao neki objekt. Mislim, hello. Gdje slađa, nije, puška te ubila. Nije suština, valjda to nije suština seksa, bre, da ti si ti nekome instrument samo. Da neko tu se ali sprda s tobom. Ali ako je seksualna radnica... Ne, ova nije bila seksualna. A ne, znaš ti to, bre. Ste rekao sprda s tobom da od tebe pravi... Nisam seksualni radnik. Da tebi pravi sprdačino, mislim, meni to je jezivo. Full priča. Možda zato što je, ne znam. Ja sam gledao ti klipova, je vrišću ceh. Putovnica za Milano je najjače, brate. Jezivo. Kao nalože ribu da ima nekeg da... Za žene, moram priznati, za žene je to jezivo. Stavlja žene u jedan potpuno pogrešan kontekst, žensku seksualnost u pogrešan kontekst i mene to vređa kao seksualno osvešćenu osobu. Vređa me to, zato što ne mislim da treba žene predstavljati tako. Prestani da mi odgovaraš kao diplomata i daj mi odgovor konkretan. Kad vidim ribu, fenomenalno je, ima velike sise i dobro dupe i mala stopala. I to, na to idem prvo, a posle vidim higijenu. Sviđa mi se boja glasa, brate, oči, da pričamo nos. Izvini. Ne pričamo o tome da si došao i da si imao priliku s njom već da pričaš došao, da je... Došao, mislim, da si došao, da nisi... Prestani. Pa morate ispravim ljubavi, jebate, pa mi... Ostavi telefon. Obaveštenje o stanju duga. Opet dugujem banci, jo, više se jaštem. Slušaj, znači, na prvi pogled, ušao si negde i zanima me šta prvo vidiš na ribu. Primetim prvo obline ovako, dobro. Šake, nokte, da li ima one velike, grozne ili ovako nešto. Ovo je isto na granici, ja bi ovo male još ovako izgricko do pola. Ići ću danas to da iskratim, okej. Okay. Znači, jer kad me diraš malo ovako, to da mi bude lepo. Primetim stil kako se oblači, da li je iskompleksirana budala koja je brdo para natrpala sve na sebe pa izgleda kao kanarinac bez obzira što ima skupe stvari, može dobro. Lepo i za smešno para se obuče. Gledam koje boje ima karmin, kako se našminkala kod očiju i to da ne izgleda kao neko strašilo. Jeste sigurni da ste heteroseksualac? Da li je stavila neke velike minđuše, male ovakve, onakve, da li ima probušene uši, nema, ima, otkud znam. To da li ima puno prstenja? To sve vidiš kada uđeš i vidiš na 5 metara. Da, prvo oseti miris, da li miriše, to prvo oseti. U klubu osetiš da li ona miriše? Pa ja u klubu ne tražim ribe, šta ja u klubu, ja u klubu dođem da sviram, bre, kad sam svirao. Dobro, gde je tražiš ribe? Ribe, na ovakvim mestima. Ili idem u čitaonicu ili negde na polju. Ili, znaš da tražim ribe, u pozorištu su najbolje ribe. Dobro. U pozorištu sve fino, tiho, brate, tapacirano. Tu ima dobri žena, tu školovane, sve razumeš. Možda upoznaš neku doktoricu, možda upoznaš neku, kako ga kažem, intelektualku. Da, da, dobro je što si mene upoznao na akademiji nauka. Tebe sam upoznao na probi, došli na probu. Na sanu si me upoznao. Bio je lep dan i vetar je duvao od tebe ka meni i osetio sam miris fino. Dobro, ja ne pitam te uopšte za sebe. Ja ne postojim, nisam se desila u tvom životu. Ma ja bi instalirao onda Badu. Znači, vidi, instalirao bi Badu i bilo bi klepe, lepe, tepe, repe. Majke mi. Tapa. Ma naravno, ja bih vidio, testirao bi sebe jednom danu koliko riba mogu da kresnem. Ili, odnosno, koliko riba mene može da kresne u tom danu. Još ako bih mogao da ih udružim, jedan grupni chat, pa da vidimo kako bi to izgledali. Badu bi 100% instalirao, ako to još uvijek aktivno. Ili ukoliko nešto postoji još lakše, ono da ne moram... Ti si mnogo težak muškarac, si mnogo si zahtevan i... Pa ne, ako ćeš kažeš, ako bi bio slobodan, pa prvo bi izbaduisao do jaja. Htjela sam ti kažem da sam imala mnogo sreće da si ti tolika budala. A to je sve zato što sam ja vrlo mlad ušao u neke, kako da kažem... Hoćeš da kažeš, mladog sam te ubrala? Pa ne, nego sam prerano počeo gledam porno filmove, ti da kažem iskreno. Meni drugar pokloni kasetu, pornići neki, nemački. Ono, došao majster popravi veš mašinu i onda je sve ih redom, brate, iz roka. Sve što može da udari, da uključi svetlo, on je opičio po kući. I ja upalio tu u dnevnoj sobi i uleće komšinica neka tamo, živjela blizu nas, da traži moju babu. I pogledam, kadanka, i uđe ovako u sobu,
I vidi, ja gledam pornjevu, ja sedim i gledam. Samo sediš gledam. A kaže baba Deji, kaže šta. Rošo, kakvi je to rat? Ja reku, nije ovo rat, ovo je seks. Kaže ona, ne znam ja, mi smo to s partizanima radili. Ona tad imala 80 godina, bre, imate 90 i nekaj. Ej, moramo da završamo termin. Moramo da krećemo. Dobro. Ja verujem da vi biste nas pustili, ali ja moram da čuvam vaše vreme. Doviđenje. Prijetno. Hvala. Nema više. Ti si totalna budala. Stvarno, ja? Volim te. I tebe. Včera sve one igračke da popalimo na struju što imamo, a? I stavi masažer na vratu. Masažer mi treba. Masažer mi najviše treba. I onda jedan bič. Šta? Pa onaj bič sa konje, ono. Znači večeras uzmeš bič, pa mi po leđima rokaš, a ja opalim one igračke. I onda... Si potpuno budala. Jako te našopam, neš ustati da...